Dule, čestitam. Teška utakmica, uvek protiv Zdravlja su utakmice teške i ima dosta naboja. Jeste vi dobri prijatelji, drugari, ali ono što je važno, to je pod obručima šta će da se uradi. Bilo je teško, vodili smo sve vreme i potpuno zasluženo dobili ovaj meč. Tako, hvala prvo na čestitkama. Uvek, kao što si rekao, protiv Zdravlja uvek su teške utakmice, ali mislim da smo ovu utakmicu odigrali stvarno fantastično. Čestitao bih svojim saigračima na odličnoj igri i u odbrani i u napadu. Mislim da smo sve vreme kontrolisali tok meča, da smo sve vreme vodili. Oni su nas malo stizali, ali mi smo se opet dizali i na kraju, evo, 17 razlike. Mislim da je potpuno zasluženo.